Moji ukućani su bili oduševljeni, a ja sam za čas napravila pun pleh od samo par sastojaka. Prvo sam sipala 8 grama suvog kvasca, pa nalila 200 ml mlake vode, a zatim dodala jednu ravnu supenu kašiku šećera, malo promešala i dodala jednu kašiku brašna. Sve sam to promešala kako bi se razbile grudvice brašna, pa nalila i 200 ml mlakog mleka. Promešala, poklopila, a zatim ostavila da kvasac proradi nekih 10 minuta. Stavila sam ovako na radijator. U međuvremenu sam razdvojila belance od žumanca, a kada je kvasac nadošao, sipala sam ga u posudu za mešanje. Pa dodala 100 ml ulja, kao i ono belance. Žumance sam ostavila za kasnije, treba će nam za premazivanje. Malo sam razbila belance i zatim dodavala brašno. Inače sam ukupno pripremila 700 grama brašna, ali nisam dodala sve. Najpre sam dodala nekih 600 grama i ovako sam ga prosejala. Kada ste dodali tih 600 grama, ovako varjačom dobro umutite testo, kao kada biste pravili testo za krofne. A zatim, kada ste to završili, da dodate ostatak. Naravno, dodajte i so. Ja sam dodala jednu supenu kašiku soli. Pa polako mesite testo. Vidjet ćete kako će se testo lakše umesiti i bit će mnogo lepše. Pobršnjavite radnu površinu, prebacite testo, pa ga još malo premesite. Po potrebi dodajte brašno. Testo treba da bude srednje mekano. Može malo da se lepi, ali ne previše. Kada smo ga ovako premesili, kreirat ćemo loptu, a zatim u jednu posudicu naliti ulja, pa je premazati i ubaciti testo. Ja ga uvek ovako okrenem kako bi ga nauljila sa obe strane jednako, jer mi se na taj način ni ovaj gornji deo neće sušiti. Stavila sam pod najlon, a zatim u rernu na 40 stepeni uz ventilator, pa nekih možda pola sata. Evo pogledajte kako je lepo nadošlo. Možete ga staviti ako imate više vremena i negde na nekom toplom mestu, tipa pored radijatora. Pobršnjavila sam radnu površinu i prebacila testo. Pogledajte kako je lepo, mekano je fino. Samo ću ga 2-3 puta ovako premesiti, odnosno preklopiti i kreirati jednu veliku loptu. A zatim je podeliti na 2 dela. Odmah sklanjam ovaj jedan deo i stavljam sa strane, a zatim, kao i uvek što radim, prekrijem testo najlonom kako se ne bi sušilo. Ponovo sam pobršnjavila radnu površinu i malo ovako najpre rukama pritisnula testo, a zatim uz pomoć oklagije ga i istanjila. Tanjem ga na veličinu pleha otprilike, malo manje da bude. Zatim ću ga ovako samo preklopiti i staviti sa strane. A zatim staviti papir za pečenje i odmah vratiti testo. Ukoliko mislite da će vam se jako zalepiti, onda ga možete onako na oklagiju uviti. Ja sam ga ovako prebacila, pa sam videla da nije baš najbolja ideja. Uz pomoć oklagije sam ga još jednom ovako na papiru za pečenje istanjila. A zatim sam posula 150 grama mrvljenog sira. Možete koristiti bilo koji sir. Ja sam čisto htjela to da bude punjena. Sklonit ću na moment sa strane, a zatim popršnjaviti radnu površinu i stanjiti i drugi deo testa isto. Ali ovoga puta sam uvila ovako na oklagiju jer mi je bilo lakše, neću da rizikujem da mi se zalepi. Vratite nazad pa prebacite preko drugi deo testa.
Rukama ovako možete da popravite. Vidite koliko se ovo lako pravi za čas posla. Prstima je sada potrebno da ovako pritisnete dobro krajeve kako se oni ne bi otvarili. Sada, ja sam upotrebila čistu žicu od Rerne i stavila preko, a zatim pritisla kako bih dobila, pritisnite malo jače, kako bi rešetka ostavila trag. Okrenula sam zatim i isto uradila ovako. Želela sam da dobijem ovako ove kockice. I pogledajte kako izgleda, kao neka bela čokolada. I sada, kako bih se osigurala da će te kockice da ostanu, ja sam pritiskala uz pomoć ovog sekača za testo. Možete da upotrebite i nešto drugo. Čisto, eto, kako bih bila sigurna da će većina kockica, da kažem, da ostane i da se neće testo značajno promeniti tokom pečenja. Prebacujem ga sada u pleh i pogledajte, zaista pun pleh od, eto, 700 grama brašna. U ono žumance sam dodala malo mleka i razmutila. Ukoliko je žumance manje, možda će vam trebati još jedno. Premažite ovako. Pogledajte kako se lepo zažutila. Lepinja ili pogača, ne znam ni kako bih je nazvala. Poslala sam je lanenim semenom ovoga puta, a možete naravno i susamom. Sada je ubacite u već zagrejanu rernu na 180 stepeni i pecite nekih 30 minuta. Najbolje da pratite. I evo, nakon 30 minuta, pogledajte kako je lepo ispala. Izgleda fenomenalno. Lepo je i nadošla. I koristim moj stari trik, a to je da mi testo bude još ukusnije i još lepše. I naravno sutradan da bude isto ukusno i meko, tako što ću na vruću pogaču da naseckam vrlo malo putera, a zatim i da premažem. Evo pogledajte, još uvijek je vruće, ali pogledajte kako je ona lepa, meka i stvarno je ispalo puno, izgleda jako lepo. Ako se i vama dopada, obavezno mi pišite da li ćete praviti, podelite sa svojim prijateljima i ja vas puno pozdravljam i želim sve najbolje. Ćao!